Ja sam Vučić, predsjednik. Ja sam Mali, gradonačelnik. Ja, Vučić, imam brata. Ja, Mali, imam brata. Mog brata Vučića danas je moja policija u mojoj Srbiji prebila. Mog brata Malog danas je moja policija u mom Beogradu prebila. Prebiše nam braća braću. Ali mi, braća od ove braće, nećemo tužiti braću zato što su nam prebili braću. Jer su nam braća, iako su nam prebili braću. A mi, braća, žalimo našu pretučenu braću. Žalimo i braću koja su pretukla našu braću. I mi smo nečija braća, pa treba žaliti i nas kao što mi žalimo braću. Dakle, definitivno, mi nećemo tužiti onu braću koja su prebila našu braću. Zato što su nam i oni braća. Ne, nećemo braću. Ali ćemo im za našu braću, toj braći, svu familiju redom